Vi passassimo a fare dog dancing clip John porque o dancing clip John migras literia.io. Tänään Iritsana mun kanaloi kutsuniat. Aci Iris OSM Iritsa ja Kosidia. Osačuja link kako možete igrati, gdje možete igrati. Jako je zabavna, slična Agariju. Mislim možda čak i bolja od Agarija. Znači više će biti epizode od ovoga nego od Agarija. Pa idemo igrat. Nick Cannon Fire. Dog. YouTube. Play. I da, na desnom kliku miša je ubrzanje. Ja sad ali dosta baguje. Znači rekorda za sad 27. Sam trebam da nešto vidim na motu, pauzirat ću video. Pora natrag. Ili se dosta baba. Central. Da, mora se nešto izaći iz igre, znači ovaj lik ću vam ostaviti u deskripciji. Stavit ću ga u deskripciji. A mi ćemo još igrat par minuta. Znači ja sam to sve ubrzao. Znači sad će idući klip za 3 dana. 2-3 dana. Možda preko sutra.
Lice stvarno predobro, ali dosta baguje. Kao što sam rekao, vjerojatno će više biti epizoda od ovome, u sliterija.io nego je dagar.io i da ako pišite u komentare namjeravam snijati tijep.io pa pišite u komentare da li želite, bacite u komentare želite da snijam tu igricu ili ne. Rekord nam je, ja mislim, 77. Ne. 77. Samo trebam da nešto jednom optram. Rekord nam je 17. Rekord mi je 17 sad, a prije je bilo 77. I da, oprosti što mi baguje, Bandicam me malo zeza, ali da, inače ću možda početi na Frapsu, instalira sam ga. Znači ja sam snati još minutu do 2 minute i onda ću editovat. Da, ako nekog zanima slučajno da ja editujem u Filmora, u OneShare Filmora i smanjujem količinu videa u Handbreaku, kao što se već moglo vidjeti u jednom od mojih videa. Da, i da, to sam ti reći, početi na Frapsu. I ako dobijem GTX grafičku karticu, možda čak i počisnjati u Bandicam. Sa Shadow Play. I dalje, to je bilo sve od ovog videa. Nadam se da vam se jako svidio. Koji jest, ostavite like, share, subscribe. A mi se vidimo od mojih nekih drugih videa. Pozdrav!